Dobro, a sad mi samo reci, koje si sebi profesionalno ime uzela u ovom poslu kad se baviš? Pa ja sam uzela moje profesionalno ime, Anita. A zovu me svi Jennifer Lopez, pošto imam najbolju guzu i najlepšu. I onda, to bi bilo to. Znači, ja čekaj, ako to te u kraju ovde zovu Jennifer Lopez ili si poznata i šire po tom nadimku? I šire, znači, Bor, Zaječar, Boljevac i tako, znači... A čekaj, ti imaš mušterija, znači, sa svih strana imam, ovde, je li tako? Imam mnogo. Dolaze ovde zato što su zadovoljni tvojim uslugama, je li tako? Da, dolaze ovde zbog mene, lično dolaze i stranci. I stranci čak, je tako? Da, dolaze stranci, dolaze iz Nemačke, Austrijanci dolazu. Došao jedan crnac. Pa je crnac imao dobru alatku? Ili nije? To je priča, verovatno više. Ne. Ima mnogo veliki kurac, znači mnogo veliki. Jesi mogla da ga primiš? Pa nisam, koliko sam mogla, mogla sam. Pa jesi uživala ili je bilo bolno to iskustvo? Bilo je bolno. Da, bilo je bolno. Bolelo me je. Dobro. Ja sam njemu rekla, znači, iskuliraj me, znači ne mogu više, stvarno me boli, sve me boli. Neću moći da ustajem, da idem, da hodam. Znači pokidao te, a? Pokidao me, znači počeo sam da krvarim, tako reći. I on je čovek ustao. Da? Znači, i rekao mi da mu pušim, dobro, da bi završio. Dobro. I ja sam mu pušila. Jel uspeo da svrši? Uspeo je, jer kad sam... On mi je prvo jebao, on nije htio da mu pušim, znaš, kaže da to ne voli, da voli samo da jebe, a u stvari nije znao da ja dobro pušim. I kad je to bilo, kad sam prekinula sa jebanjem i rekla sam mu da ću mu pušim, da bih završila, da bi on mogao završiti, jednostavno da ga otarase. I on kaže, ajde, ja kad sam počela da mu pušim kurac, on se za glavu uvatio. I rekao sam, vaka ti čas, mala, znači, pušila se me, rasturila se me. Nisam se toliko uživao koliko sam te jebao, a u ovo pušem, mnogo sam uživao. Pa jel se vraćao još koji put na to iskustvo? Pa vraća se on, sad treba da dođe 1. maja, da ide na Borsko jezero ovamo, jer ide svakog 1. maja. I za Đurđevdan ovde dolazi, jer ima on ciganku oženio. Aha, ciganku oženio. A reci ti meni, je li on možda te povede sa sobom tamo negdje? Može, pričali smo o tome, može, rekao da može, znači, bez pardona, znači, nema tu šta. Rekao mi je da može, samo da ne zna niko šta on će da napravi, šta ne, to je njegovo, ali uglavnom će da me povede sa sobom. Dobro, a reci mi, u svom tom svom poslu koji si radila, eto, to je već neko dugogodišnje iskustvo, bez obzira na godine, koliko ih imaš, Beše? Koliko godina imaš? Ja? Da. Ja sam 17.2.1989. godište, sad 17.2. sam napunila 19. E, pa dobro, a reci mi, pošto je to 4 godine iskustvo za tobom, jesi imala neki smešan, recimo, događaj sa tim mušterijama koje su ti dolazile? Imala sam jednog dedu. Ja sam otvorila park, tako zvani kao Pinci park, otvorila sam jer ja tu radim u taj park. I onda imam mušterije tu što dolaze, što znaju da se tu nalazim i gde možda me nađu. I naiđe deda, a tad je bila penzija, i naiđe deda i sedi do mene do klupe. Izvadi novčanik s parama, ono sve crvene, sve hiljadarke. I navodno da me navuče, znaš, da budem sa njime. Da. A ja sam to kapirala, nisam mutava i glupava. I ja dedi kažem, dedo, šta te muči? On kaže, a bre, devojčice, ja bi nešto da jebem, znaš. Otvoreno, deda? Da, otvoreno. A u kažem, dedo, jebao bi nešto, jer bi jebao ti nešto mlado ili staro, šta? Kaže, ne kao tebe tako nešto. Lepo, izgodno, mnogo si lepa, mala, kaže. Mnogo. Ono letnje vreme bilo. Da. Ja uvek u minići, uvek u kratko, uvek... Napucana uvek, je li to? Napucana, doterana, znači ekstra. I ja kažem, dedi, pa dedo, on pita mene, kaže,
Jer hoćeš ti, ja kažem, hoću dedo, jer imaš pare da platiš. Kaže, pa vidiš koliko pare imam, sad sam uzao penziju i mogu da platim. A koliko ti tražiš, mala? Ja njemu kažem, a koliko bi ti dao dedo da me jebeš? On kaže, pa ne bi mogao više od 5000 dinara. Da, to je dobra cena na kraju. Znaš, ja kažem, ne dedo, to je mnogo malo, znaš. Da, da. On kaže, pa ja sam sad primio 15.000 dinara penziju, ne mogu više, ali daću ti 100 eura, znaš, da. On mene. Ja kažem, baš, on kaže, pita mene, jel imam gde da ga vodim? Ja kažem, da, normalno imam. Imam gajbu i to u Samački hotel. Da. Kod nas ovde u Boru, imam sobu u treću kulu i tamo, i kažem, ima i kupatilo, ima sve, znači će se istuširaš, da je do sa mnom, će se lepo pomazimo, ljubimo i ovo ono, i posle će idemo u krevet, da se zjebemo i da viš koje je banje i šta radi mlado. Da. I ovaj, ništa on tu, nije znači ni 10 minuta, to je mnogo 10 minuta da je on bio sa mnom. On je, njemu se nije moglo digao kurac, jer je on previše star, ima preko 70 godina. Upa, je li bar svršio dekao? Pa gde je svršio, nek kapi, ko da kapi nešto, ono, ne svršava, nego kapi, ono, znaš. Da. Baš ono. I on misli da svrši, i počeo onda kuka, da ono, znaš, lepo mu je. Da. Počeo da vrišti. Živa duša. Živa duša, tako reći, ima ga, deda živa duša. I ovaj, on mi ništa daje, 8.000 dinara tada. 100 evra, nije imao evra, ali mi dao 8.000 dinara. I kažem, dedo, jer će dođeš sledeći put, kaže, uvek ću da dođem kod tebe, mala, kad god te vidim, uvek ću da dođem kod tebe. Ja kažem, dobro, dedo, si zadovoljan, kažem, mnogo, mnogo vam hvala, gospođice. Lepo, lepo, lepo od njega. Reci mi, koja je cifra koju si najveću uzela nekom muškarcu za svoje usluge do sada? Pa, uzela sam jedan stranac došao, iz Nemačke, vozi Hondu, sportsku, Frankfurt tablice, i on ima preko 40 godine, on se ubaci u mene, non stop mi je pratio na pijac, jer ja sam na pijac tu, je odmah iza taksi stanice, tu kod pijaca, iza taksi stanice je taj Pinci Park, tako zvani. Dobro. I on me je non stop pratio i gledao me i snimio me. I tu su bili neki dileri što diluju sa Evrovi, što prodaju Evro. A taj diler mu je rekao da ja radim za prostituciju i on mene zaustavlja. Tamo prema autobuskoj stanici kod nas od Uboru. Zaustavlja, ja ono, stala, ladno. I on me pita, e mala, kaže, je radiš? Ja kažem, radim. Kažu, upadaju kola. I ja ništa, ulazim u kola i idem sa njime, vodim on u banju. Kod nas ovde u Brestovačkoj banji. Vodi on mene u banju, u termalno kupatilo. U, lepo. Znaš. I on traži bazen. Znaš, bazen je tražio, ali ekstra je bazen. Znači, šta je hteo da te kara u bazenu? Da, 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 u vodi, znači da. Ono. I ništa. On kaže, li imaš kupače? Ja kažem, nemam, nisam, tako sam ja znala da ću s tom da idem sad ja u bazeni i šta ti ja znam, po terenu, kupatilo tamo, po banji. On kaže, ajde, ja ću ti kupim. Idemo mi i on mi je kupio kupače, neke roze, mnogo lepe, sa cirkonima, mnogo lepe. Znači, mnogo lepe. I ništa, ja s kupače, on se, znaš, gospodin čovek, znači, ima ga, mnogo je dobar čovek, gospodin, ima i pare, ne znam šta nema, on meni i pare šalje i dan danas iz Nemačke kući. Super. Uvek mi šalje, znači, mora na... Dobro, reci mi koliko ti je tad platio? On mi je tad platio za celu noć 200 evra. Dobro. Dao mi je 200 evra i telefon K750 Sony Ericsson, nov, glanc. Super. Pristojno skroz. Znači, to mi je dao. Znači, bio je zadovoljan. Bio je zadovoljan na mnogo i zaljubio se jednostavno u mene. Evo već 3 godine kako se ja i on zajebao, kako se kaže to, jebemo, tako reći, 3 godine već. Da, da.
kao da sam mu švalerka. On je oženjen, njemu je žena tamo, a čerka mu živi ovde u Krivelj. I on zbog čerke kao dolazi ovde, a navodno zbog mene. Svakako. E, i uvek, na svakih 10 dana, on meni po 100 evra pošalje. Lepo od njega. A dobro, a reci ti meni, jesi u svom tom svom iskustvu probala nekad sa dvojicom, trojicom da vodiš ljubav? Nisam, a volela bih to da probam. Vrlo rado bih probala i ne znam, znači, volela bih to da vidim kako i šta je. Videla sam to po porniči samo kako je izgledalo, ali volim to i probaću. Da, svakako. Probaću. Reci mi, koje ti je najružnije iskustvo u svom tom poslu koji si radila? Imala sam jednog čoveka, ima ga tamo 30 nešto godina, 35. Kaže, koliko tražiš, male, ja njemu kažem 20 evra. On kaže, dobro. I kaže, ću ti dam telefon. A telefon vredi više od 20 evra, skoro 50 evra vredi. I ja ništa pristajem i uzem telefon. I sad on mene... Ali nismo otišli u stan kod mene, na gajbu. Da? Nego smo otišli u jednu šahtu. U šahtu? Da. A u bok te vidim. U šahtu. Ali ta šahta je ko soba velika. I u tu šahtu ima krevet, kao krevet onaj neki. Da, neko je uneo krevet. Da. Uneo krevet neki tu i on me tu uvede, evo te. I uvede me on unutra i sad spao sve, završio je. Sve i na kraju uvati, uzde mi telefon i poče da me bije, da me maltretira. I ja u pomoć, kad su skočili ljudi dole, kad su ga videli. U šaht. Da, ja u pomoć i nekako se iscimam i uvatim ciglu direkt u glavu, celu lovanju mu razbijem. A u bok te vidim. Celu lovanju sam mu razbijela i ja uzem novčanik i uzem mu sve pare i telefon i idem sebi kući. Dobro. Tako sam mu ja uradila. Dobro si prošla, čuti, bar te nije izudarao. A bre, možda mu ubije bre to čovek, ubica neki bre. Da. To sa Šarbanovca tamo, sa jednog sela, Šarbanovca. A reci mi, koliko devojke ili koliko ti u principu uživaš u svemu tome što radiš u tom seksu? Jel uživaš uopšte? Uživam. Koliko često? Pa zavisi kad je neko prijatan prema meni. Da. I kad je dobar prema meni. Iako mi se sviđa, normalno da ću da uživam i da s voljom, da se jevim sa njim i da mu pušim s voljom, iz duše znači. A ponekad i ne, ponekad ih 2-3 minuta, 5-10, samo ih šutnem, uzimam im par i ide u sebi kući, to je to. Da, dobro. Hvala ti.